O posleratnoj istoriji Beogradskog zoološkog vrta i o zoološkom vrtu i njegovom značaju za Beograđane danas, o starim i novim Beograđanima, o bivšim i sadašnjim političarima, o gradonačelnicima i problemima sa kojima se suočavala Beogradska oaza u posljednjih 28 godina. U Intervju Plus govori upravnik zoološkog vrta Vuk Bojović. Evo, gospodine Bojoviću, nalazimo se ovdje kod vas u gostima, ovoj oazi, kako bi neki rekli, betonskoj džungli. Ovaj vrt je jedan od možda najprepoznatljivijih simbola našeg grada. Ima dugu istoriju i tradiciju, gotovo čitav vek, i decenijama su Beograđani dolazili ovde da se odmore od svega. Kako je danas i da li danas dolaze Beograđani i nalaze li taj mir koji je u ovom današnjem vremenu verovatno preko potreba? Pazite, i pored svega šta pišu o ovom vrtu, neki mediji i tako dalje, ljudi interesantno dolaze kao na neki miting, neke partije u čiju ideologiju veruju fantastično. Juče je bio lep dan, vrt je bio prepun. Elem, ali zašto? Jer ovaj vrt je zaista prepoznatljiv. Nije nešto preterano star u poređenju sa drugim vrtovima. Naprimjer, vrt u Šembrunu, on je star oko 300 godina. To je najstariji vrt na svetu, a moderni vrt. Bilo je pa je nekih u nekom drugom vidu, pa čak i u Asiru i Vavilonu. Asurbanipal je imao neke svoje vrtove gdje je držao lavove, pa tu malo se gordio i junačio, pa ih je ubijao tako, što strelama, što kopljima, što onim borima. Ali izdaleka. Da. A međutim, ovo je, i on je imao, osnovan je 36. Vlada Ilić, jedan progresivni gradonačelnik ga je osnovao. Bila je to jedna paklena ekipa, jer sam ja pisao monografiju ovog vrta. Jedno 6 godina sam radio na tome, tako da sam neke knjige inđijele proučio dobro. I to su bili mnogo umni ljudi koji su upravo planirali ovu lokaciju i ovdje napravili zoološki vrt. Posle rata, on je bio mnogo veći, duplo, posle Drugog svjetskog rata. Došla je druga partija, druga ideologija. Drugo vreme. Drugo vreme, nisu shvatali značaj vrtova i onda su ga prepolovili. Kaže, dovoljno je ova polovina. Nastao je administrativni način upravljanja, došli su politički ljudi podobni i kako tada, tako i do danas. U stvari, do mog dolaska. Ja nisam pripadao ni jednoj partiji i zato su dolazili po moju glavu vrlo često. Promenio sam, ja mislim da je ovo 16. gradonačelnik sada koji se menja od kad sam ja na ovom mestu direktora. On je nekad bio poruga ovog grada, cele zemlje. Ceo svet je pisao peticije da se on ukine s nogu jer je to bilo ruglo, bio konclogor za životinje. Još mi u glavi stoji slika nekadašnje kuće za majmune ili majmunare, kako su je oni zvali. To je bilo ponižavajuće, to je bilo ispod dostojanstva i životinjskog. Kakvi? Sigurno nisu bili takvi konclogori. I ja sam tu majmunaru srušio i ništa drugo da nisam uradio, ja sam napravio jedno veliko delo. Humano delo, da. I interesantno, Srbi su čudan narod. Mene su u zvezde dizali. Ja nisam počeo ništa da radim. Samo sam pričao, uradit ću to, pa predlagao. A nešto nisam imao mnogo iskustva, osim kao posmatrač, jer ja pripadam potpuno drugoj profesiji. Jeste, to mi je bio hobi i kad sam god odmarao od onog svog pravog posla, opuštale su me dve stvari, epska poezija i te priče o životinjama. Tako da sam skoro sve životinje znao nepogrešivo. I fascinirao sam i tada ljude mojim poznavanjem toga. Iako vam to nije vokacija. Jeste, iako mi to nije vokacija. I to mi je bilo presudno da sa mnogim velikim direktorima u svetu fundiram svoje prijateljstva, jer su oni imali prilike da budu sa direktorima zooloških vrtova koji ne znaju nekoliko vrsta u svom vrtu. A ja sam dosta znao. Naravno, i to je bilo malo i ja sam za tih
28 godina koliko sam ovde, po nekoliko sati svakog dana odvajao da naučim nešto novo. Veliko je životinjsko carstvo. Da. Nikad nisam propuštao ni jedan dan. I, naravno, to je onda i bilo i krunisano tim i tim. Životinja ovde skoro nije ni bilo. Ja sam preko mojih prijatelja, koje sam brzo stekao, te životinje nabavljao. Bilo koji vrtovi su strašno solidarni između sebe i oni su mi davali. Ja poželim, oni mi daju i donesu. A onda su zlonamerni ljudi počeli da pričaju da sam ja švercer životinja. Pa i dan danas kad se ukuca to u nekom kompjuteru, stoji Vuk Vojović švercer životinja. Ja sam tužio određene ljude, dobio sve sporove, naravno, međutim to je ostalo. Verovatno će jednog dana kad mene ne bude neko maći, sjetit će se da je to budalaština, ali nabavio sam retke vrste kakve mnogi vrtovi u svetu nemaju. Ali i Beograđani ne znaju šta je. Odmah sa vrata kad se uđe, tu su kazuari. To su ptice trkačice. Ljudi obični ili tako ne skromnim, nego i visokim, oni ne znaju finese, znaju da je noj trkačica, da je emu trkačica. Pa ajde, možda su neki čuli i za nandua, ali za kazuara niko nije čuo. Ili retki, da. I kaže, šta je ovo bre? Nisu svesni da takve životinje žive na planeti. Onda ima, ne znam, tu i tamo različitih životinja na koje smo mi strašno ponosni. Mi smo recimo prvi posle Amerike i Afrike imali, računajući ceo svet, imali smo bele lavove. To su albino lavovi, jel? Nisu to, ne, to je greška prirode, gen je neki beo, verovatno nema nekog pigmenta, nisu žuti, oni jesu onako malo žućkasti, pogotovo kad izađu iz zime, a posle im se krzno izbeli pa su beli potpuno, i kad su mali oni su potpuno beli kao ovaj papir. I to je dosta prošlo ovde nezapaženo, jer od neke nesrećne dolaska demokrata na vlast, ja sam ih dosta kritikovao, jer sam ja također se bavio ovim poslom kojim se vi bavite. Pa i onda sam se borio protiv nekih budalaština, kritikovao sam i ovaj most na Savi sa Vranom Jovinim, nekoliko emisija smo mi bavili o tome. Kritikovao sam onu dole Nemanjinu ulicu, tu su silne pare potrošene, pa su tu iskakali tramvaji, pa kao što se sad... Hvala Bogu, niko nije nastradao. Pa sam kritikovao ove trotoare bezvezne. A pretpostavljam da se to njima nije mnogo svidelo što ste vi kritikovali. Nimalo im se nije svidelo. Oni su mislili da sam ja protiv sistema. Ja nisam protiv sistema, ja sam bio protiv određenih ljudi u sistemu. I njihovih dela. I njihovih... Ne dela. Jer to se ne može naći. Onda smo kritikovali, sećam se, ja to ne mogu da objasnim. Bio je Čović, valjda gradonačelnik, i on je napravio jednu, po meni, vrlo pametnu stvar. Povezao je Obrenovac toplovodom i Beograd. Da ona termoelektrana koju vodu baca u Savu, da ona tu vodu distribuira do Beograda i da to ide i da greje Beograd zimi. Što je fenomenalno. Čim su oni došli na vlast, prvo što su uradili, demontirali su, iskopali su te cevi koje su plaćene, bacili ih na smetu. Jeste. Urađen posao. I sad, tu su pare otišle i to niko nije pridavao važnost. Ja sam ukazivao, dobro, pa je u pitanju bio zoološki vrt. Oni su pravili plan Beograda. Znači, mijenjali su urbanistički plan i ja sam se preporučio kao čovek koji zaista tu problematiku... Pokojnog Bogdanovića govorite, pretpostavljam. Jeste. Koju tu problematiku najbolje zna na Balkanu, apsolutno. Jer sam se strašno bavio time. Jer sam našao neke besmislene ovde njihove ideje da se vrt iseli, pa da se iseli Beko, pa da se ovde napravi Beogradska čaršija, pa da se naprave ćevabdžinice, pa ne znam, kockarnice, pa neki tržni centri, pa servisi neki, ne znam ni ja.
Ja sam protiv toga ustajao, oni su shvatili da sam protiv sistema. I onda je počela hajka, onda sam ja da mi skidaju neke kioske i dan danas sam ja na sudu zbog toga. Još je suđenje, sad je prekinuto pa ćemo potkrepiti malo nekim činjenicama. Onda su me optužili za nekog dečka koji je nesrećnik pao kod medveda. Zato što je malo više popio za taj festival koji su oni organizovali. I naduvo se narkoticima. Organizovao je grad na istorijskom spomeniku, mjesto grada da odgovara, a tada je postojalo preduzeće Tvrđava. I mi nikakve ingerencije s te strane nismo imali. Možda su mogli da pozovu i medveda na sud, pošto je on krivac. Da. Sad vidite, naravno, oni su se postarali da nagovore ove da traže odštetu od mene. Nas nisu zvali ni istražni sudije, oni su odmah ustanovili šta je. Pretpostavljam. Stručnjaci. I nas nisu ni pozivali. Sad, posle toliko godina, da nam istanje i ovako tanak budžet koji mi nemamo, mi se sami potpuno finansiramo, osudili su nas da mi platimo odštetu ocu, pa sestri, pa ovom, pa onom. Ja ću to napisat ću knjigu o tome. Ceo svet ću upoznati sa tim. I mi nemamo pravo žalbe jer smo iscrpili sve mogućnosti. To je potvrđeno da bome i mi moramo sada, pazite, nekih više od 10.000 ili 10.000 eura da platimo. To je strašno. Eto, u takvoj situaciji nikad nismo pohvaljeni. Jednom smo dobili neki Grand Super Brand Srbije, što je velika pohvala. Da, ja kako sam vas razumeo ranije, kad smo razgovarali, ovaj vrt je od toga kakav je bio, nažalost, u ono vrijeme, kako ste govorili, došao od toga da pomaže drugim vrtovima. Ne da pomaže drugim. Mi smo napravili 3 vrta. Jedan vrt smo napravili Mađarima. Sa našim životinjem odavde. Sve životinje, 100%. Onda smo pomogli u Jagodini, 100% životinja naše. I naravno sugestije, ovo, ovako, naravno tamo je manji prostor. I treće, Boru. Isto, 100% naše životinje. Dali smo, ali smo zato pomagali, recimo, i drugi. Pomagali smo Sarajevu, pomagali smo Skoplju, pomagali smo Bitolju, pomagali smo... I sa znanjem i sa životinjem. Jeste. Čak, evo ima jedna, dobro ste me posjetili, jednom me zvala, kako se zove, naša ambasadorka iz Skoplja, gospodine Bojoviću, ovdje predstavi se, mislim da je to neka novinarka iz Politike, da li Spasojević, ne mogu da setim kako se zvala. Kaže, da li biste vi pomogli nama, Srbiji, kako kažem, neću, hoću. Ja sam razgovarala sa ministrom kulture Makedonije, da Bitoljski zoološki vrt pomognemo sa životinjama, a ono se graniči sa nekim, to je bilo nekad srpsko groblje, sad ga zovu vojničko groblje. To srpsko se ne izgovara tamo, ja ne znam zbog čega. I oni su se obavezali da će održavati to i da će neki put zabraniti da ide preko tog groblja. I kaže, oni će da poprave onu kapelu na Kajmakčalanu. Kažem, kako neću. I ja se obavežem i ja to ispunim. Ja sam dao njima životinja više nego što su oni imali u njihovom vrtu. Oni su imali morali da prošire kapacitet. Onda, recimo sa braćom Rusima, mi smo, jednom su došli iz Jaroslavlja, to je jedan od gradova koji je nekad bio prestolnica Rusije, kad je Bonaparta upao u Rusiju, onda su prestolnicu iz Moskve preselili u Jaroslavlje. Ovo je nekih 280-300 km severoistočno, kako se zove, na reci Volgi. Jedan lep grad koji ima svoj Kremlj, isto tako, Kremlj je tvrđava. Lep grad i Beogradski zoološki vrt im je dao
mogu da vam kažem, više životinja nego što im je dao Moskovski zoopark. Oni su... A Rusi to imaju da cene, siguran sam. Kako ne. Ja sam bio i gost više puta gradonačelnika njihovog. Ja sam tako toplo priman. Ja sam tako imao sreću da upoznam Valeriju Terješkovu, ili se tako zove, jeste, i onog Leonova. Prvi čovjek koji je izašao iz kapsule i ono lebdio u Leonova, tako se, taj termin je dobio po njemu ime i tako. I vrlo sam ponosan. Čak su se i obavezali, poslali su mi neko pismo u kome stoji tamo da će jedna linija se zvati srpska linija. Oni su i održali reč. Sad ne znam da li se zove beogradska ili srpska, da. ali znam da je, čak sam i slikao i poslao ovdje i mislim da je negdje imam i u kompjuteru i tako dalje. Onda recimo sa Alžirom, zove me ambasador Alžira i ja sam se tamo sam i mnoge naše firme rade, recimo decenijama, ali sad hidrotehnika velike neke poslove radi. I onda je jedan vladar jedne pokrajine, on se zove Vali, a pokrajina se zove Vilajet, ono što mi zovemo. Samo da nije tamni ovaj Andrić. Nije tamni Vilajet. I ja sam im poklonio neke životinje, oni su me pozvali da dođem i oni su me dočekali tamo. Ja to ne mogu da objasnim, to je narod koji nas mnogo voli. Majke rođene nas ne vole toliko kao što nas oni vole. Osjećao sam se... Još iz onog vremena? Da, još iz vremena onog Brozovo, da bome. To je razlog. Čak sam gledao jedno čudo neviđeno da je naša fudbalska reprezentacija igrala u sred Alžira, u gradu Alžiru sa njihovom fudbalskom reprezentacijom i ceo stadion je navijao za nas, za Srbiju. Naravno, pobedili smo i tako. Taj vladar te vilaje, on dolazi ovdje, zvao me da ja dođem, hoće da pravi on sad novi vrt, promenio je sad vilaju koja je nekoliko puta veća od Srbije. I ja sam ga pozvao da on dođe. Da vidi ovdje kako se dogovori. On će zadržati ovdje, verovatno će možda i neki posao da se napravi sa njim i tako dalje. Što je dobro za sve. Jeste u zajednici sa alžirskom ambasadom. I slušajte, tih primjera bi mogao do sutra. Znači, ne postoji ni jedan manastir gdje mi nismo dali neke životinje. Čak smo nekim manastirima davali kao humanitarnu pomoć preko Hilandara, gdje su neka siročad ili neka deca sa nekim posebnim potrebama, pa nisu imali šta da jedu, pa smo i mi dali junicu jednu, koja je postala krava, pa je lepa, koja daje mleka, koliko se u nju uloži, ona im da. I još malo preko. Da. I tako da, bar paunove, ja evo nabrojit ću neke, pa ne znam, od Hilandara, pa Mileševa, za bome. Tamo sam bio i vidio sam ih, to su jeli, da. I to su prelepi, ima ih mnogo, oni su se razmnožili. Da. Ali nema, ja mislim na Fruškoj gori, pa ovdje dole u Mačvi, pa sećam se da smo manastiru Krki davali odavde životinje i tako dalje. Evo da vas pitam još, vi ste koliko, 2 decenije, skoro 3, na ovaj ili na ovaj način javni djelatnik i učesnik javnog života. Beograd i Beograđani su nekad bili drugačiji, razna su vremena prošla i došla. Kažu, ko ne voli životinje i ko nema sa životinjama, teško može i sa ljudima. Gde smo danas nekako i kakav nam je taj sistem vrednosti i u javnom diskursu, i u porodici, i uopšte u društvu? Ima li možda neke šanse i nade da se vratimo onom nečemu izvornom što je ovaj narod i činilo ovakvim kakav jeste i kakvi smo nekad bili, kako su neki naši prethodnici stvarali i gradili ovu državu? Ima. Da se nauči nekom, ne da se nauči, da se podsjetimo kako se nekad radilo i kako se čuvala država i narod i ono što je stečeno. Ovaj narod se raspustio mnogo. Ovo je narod sa kojim se može vladati samo čvrstom rukom. I on voli čvrstu ruku. On zatim žudi. Ali ona da bude malo u
kadifi nekoj. U belim rukavicama. Da budu bele rukavice, da bome. I on ume da poštuje. Ili, kako Njegoš kaže, pučina je stoka jedna grdna, dobre duše kad joj rebra puču. Nisam za to da joj rebra puču, nisam za to, ali malo da se zna ko nosi visak, ko nosi malter, a ko drži visak. Nama je pukla sramotna pogibija kad smo izgubili vrednosti. Ljudi se zanose da sa politički podobnim ljudima mogu napraviti nešto. To niko nije uspeo. Tu se negiraju zakoni prirode. Zašto se ljudi obrazuju? Zašto postoje univerziteti? Zašto ljudi kušaju sebe u kreativnosti, nadmeću se da bi jednog dana otišli neki stepenik ili neku fioku gore više i odatle sa tih pozicija... Imali više odgovornosti. Naravno, više odgovornosti. Nekad su takvi ljudi postojali u Srbiji. Sad ja ne znam, malo ih ima. Oni su negdje potisnuti. Ili su potisnuti. To je velika šteta. Ja sam očekivao sada da će da se desi potres i da će ti ljudi budu vraćeni. A da li se možda događa, da li je proces u toku? Pa možda je u toku, ja ne znam. Ja i ne pratim politiku. Ako ja vas dobro razumem, to je ta, nažalost, taj princip negativne selekcije koji se ovdje utemeljio u posljednjih 15 godina. Da li možemo to da promenimo? Ako ne promenimo to, teško da ćemo... Ako to ne promenimo, to je sve pucanj u prazno. Tu mogu ljudi da se upinju. Može vladar biti jedan od 7 antičkih mudraca. On može da divne stvari ređa. Onda jedna stvar, ljudi dolaze bez iskustva. Ne može dok ne prođe sve Golgote, sve Scile i Haribde, dok ne stekne neku mudrost. Ja vidim, nekad sam ja bio mlad, ja sam mislio da ću da menjam sve. To je ono džabu. Ne možeš, to je drugčije. Mora to da ide sistemski. Mora da ide polako, mora da ide argumentovano. Onda naše obrazovanje veoma loše. Evo čitamo, sve nesreće nam dolaze odatle. Kupuju se diplome, otvaraju se neke lažne. Ja sam bio dugo godina u obrazovanju. Ja se sjećam da sam jednom kod mog rođenog ujaka, koji je bio jedan strog univerzitetski profesor na arhitekturi za nekog našeg zajedničkog rođaka, tražio samo potpis, jer nije imao šansu da dođe, da izađe na ispit, jer nije imao tog ujaka mog potpis. I on mi nije hteo da učini to, mada me je beskrajno voleo, jer je rekao da nije njega i još, ne znam, nabrojio mi je 2 pitanja arhitektura bila, kaže, svaka beogradska kućna pomoćnica bi mogla da završi arhitekturu. Nije dao potpis. A ocenu, ja mislim da bi me on strpao u ludnicu da sam tražio. Ili u zatvor. Ili u zatvor, da. To su takva vremena bila i onda je moglo da se očekuje. Pa onda je moglo i da se diskutuje, pa i da se kritikuje. Ali sve su to dobre namere. Ja sumnjam da ima neko zlonameran da ruši nekog, ali ja ne mogu da podnosim glupost. I da me vodi, pa ne znam, neki šef moj da bude tako neki čovjek i da ja sad moram i da me još tera da idem kod njega po mišljenje, pazite, mislim to je strašno. Mene ne vole, jer ja ne znam, jesam li za ovih 28 godina jedno 10 puta otišao u tu skupštinu grada. Pozivan sam redovno, ali ja imam puno ovdje posla, meni je dan kratak, moj vek će da se skrati brzo. Ja se trudim da uradim što više. Ja radim, znači 28 godina. Jeste obučili neke mlade ljude kada vi više ne budete mogli... Sad ću da vam kažem na to pitanje. Pazite, radim subotom, nedeljom, ja ne pamtim kad sam imao slobodan dan i ne pamtim kad sam otišao na godišnji odmor. Ne pamtim. I Novu godinu, i Božić, i Uskrs, i moju krsnu slavu.
I sve te praznike, kad ovi Životinje ne znaju da su praznici. Ne znaju da su praznici. Mi smo ovdje i gledamo da što više uradimo. Ja se borim sa velikim nedaćama, sa prostorom za kojima stalno pljuju neki arheolozi koji hoće da izađu iz anonimnosti, pa sad oni nešto rešavaju. Jeste. Tu negdje. Da. I drugo, sa tim što nemamo para, nas niko ne finansira. Mi smo, ja ne znam da li postoji vrt... Ja sam mislio da je vrt budžetski koristan. Ne, kakvi. I pa mislim, to je suludo. Ali mi opstajemo. Znači, mi 28 godina, pazite, nikad nije nam račun bio blokiran. I sada, kad su nas anketirali, kad je došla nova vlast, onda nas pitaju koliko se dužni računaju da smo mi neke enorme kao i sve druge, kao što je Lutrija, kao što je parking servis bio napravio i tako dalje. A mi kažemo ništa. Kako ništa? Ne mogu da veruju. A onda kaže, a koliko imate kredita, duga? Mi kažemo, nikad nismo ni uzimali kredit. Pa kako? Pa lepo. I onda kaže, to oni moraju da nešto kradu, da... Pazite, Srbin odmah razmišlja na neki svoj način, tom srpskom logikom. Srpskom logikom, da bome. Evo da vas pred kraj još možda pitam, ovdje ima nekoliko stotina vrsta životinja. Jeste, negde... Imate vi nekog među njima mezimca koji vam je ovako najdraži, najbliži? Ako je to uopšte moguće odrediti tako? Pa, pitanje neuštio, isto kao da pitate oca koje mu je dete najmilije. Pazite, to ide od slučaja do slučaja. Bez sumnje, moje najomiljenije životinje su tigrovi. Mada više volim kanide nego felide, ali tigar je čudo. Gospod ga je tako izdizajnirao lepo i dao ga još da bude individualac. Da ne ide sa hordom, sa čoporom, sa ovim. Ide sam i živi, sam se snalazi i tako dalje. Kao takva zver, on je bio inspiracija mnogim umetnicima. Od iskoni pa do danas. Ja ne znam gde se sve ljudi nisu ogledali pišući o tigru. Pa evo recimo Kipling, knjiga o džungli, o Širkanu. Jean Delacroix je slikao tigrove. Mnogi vajari su vajali tigrove. William Blake, strašan je pesnik, napisao najlepšu pesmu na svetu o tigru, koja kaže otprilike: tigre, tigre, ognju moćni iz dubina šuma noćni, čija ruka, čije oči sklati tako strašan stoči, u kom raju, kom bezdanu, iskra tvoga oka planu, i tako dalje. A onda se pita, ko je te žile savio? Ko je uspeo da savije pa da ih udane u srce i da ti udahne život? Da li je isti tvorac stvorio tigra i jaginje? I tako, lepa pesma. Ali nekad sam voleo i pevca Ambrozija. On mi je bio nekako najmiliji u jednom trenutku. Sad mi je, nećete verovati, jedan mali lisac ovakav, fenek sa onim velikim ušima. To je pustinjska lisica i dali smo mu simbolično ime Romel. Koji je uspevao da nadmudri ovog britanskog, kako se zvao. Da. Veliki ratnik i tako, malo se ljute Nemci što baš lisica ta ima. Pa sami su ga prozvali, tako i Britanci. Šalim se. Montija se zove. Montija, da bome. Ali desi se nekad, ove surikate, merkati, imamo isto male, to su kao šilene bombone. Najorganizovanija, je li tako, zajednica? Da. Jedna od organizovanija. Mislim u smislu podele poslova. Jeste. Nekad, znači bez sumnje, moj najveći prijatelj ovdje, bez koga sam ostavio me samog na ovom svetu jezivom, otišao je, nadam se, u neku drugu inkarnaciju, to je bio majmun Sami. To je bilo davno, pre 88. godine, krajem prošlog veka, pa sad
mogu da kažem tako. On je 2 put bežao, 3 put je bežao, treće bekstvo i nismo ni registrovali. Da su sada ove novine o tom trećem pisali i ona prva 2, ja bi verovatno negde bio na Golom otoku. Ali desilo se, uspeli smo da ga vratimo, ja sam riskirao život, sve sam znao o šimpanzama, znao sam kakve su to opake životinje. I opasne. Ja sam komunicirao sa njim, ali kroz rešetke i pazio dobro da me ne uhvati za neki deo tela, jer ne bi moglo da se kurtaži. I prvi put sam se, kad je pobegao, znao sam da će da ga ubije policija, jer će im neko komandovati, oni će morati to da izvrše. Ali to je bilo u onoj velikoj Jugoslaviji, Beograd je bio prestolnica. I to je bio veliki problem. I bilo je 12 zooloških vrtova u onoj velikoj Jugoslaviji. I ja mislim da su jedno 5-6 njih imali čovekolike majmune, a Beograd kao prestolnica nije imao čovekolike majmune. I ja sam sve učinio da dobavim šimpanzu. To je prvi šimpanza. I nisam hteo odnosno privremeno sam ga držao u toj kući za majmune, pa sam onda uspeo da napravim tu. A počeo sam na početku priče da pričam, dok ništa nisam radio, slavili su me. Novinari su pisali o meni bajke. Kaže, šta ovi rade, što me toliko slave? Nisam još ništa uradio. Ali kad sam prvu stvar uradio, kuću za majmune, kad sam srušio to ruglo i napravio kuću za majmune, koja je fenomenalna, koja liči na neku biblioteku, tada su počeli udarci po mojoj glavi i ne prestaju do dan danas. Gospodine Bojoviću, hvala vam na vremenu i na razgovoru. Hvala i vama.